Kurde, će tražili ste me. Ti si ovaj što sastavlja naslov. Ajde, sedi. Evo ga. Sveto pismo ispraznog tabloidiziranja. Žuta droga, žute štampe. Pročitaj kako se zove. Šta piše? Govninarski priručnik. Tako je. Zlatna pravila smećarskog novinarstva. Pa uredno ću da vas pitam, jel ima neka skripta možda da se skine? Ovo malo predebelo. Šta ti je tu predebelo? Pa ova knjiga. Joj momak, zlatna pravila ti nudim. Zlatna pravila. Ima ih tri. Tri? Tri. Šta će onda ovolika knjižurina? Ej, alo, prvo pravilo. Pre nego što objaviš vest, zapitaj se jel skandalozno. Uredniče, nećemo valjda samo skandalozno. Ej, saslušaj pravilo do kraja. Ako je skandalozno, odlično. Ako nije, ti ga napravi da bude skandalozno. Da ga napravim da bude skandalozno. Ajde, sad ću da ti pokažem, daj mi to što si ti pisao. Ajde. Okotila se kornjača u gradskom parku. Dobro, ajde sad, kako ćeš sad ovo da napraviš da bude skandalozno? Pa tako što ćeš napisati skandalozno. Skandalozno. Da. Ajde sad to, evo ću ovaj tvoj naslov, čitaj ga i samo... Skandalozno, kornjača se okotila u gradskom parku. Može? Skandalozno. Kornjača kurvačetina se koti ko drogirana na sred parka. Da li smo ovo zaslužili kao nacija? Ovo furadne, čim misli da to malo... Pravilo broj 2. Deca, gladna, plaču. Sad razmisli, kad sredovečni piljar iz Despotovca vidi da je gladno dete dovedeno u vezu sa dnevnim događajem, on ne samo da klikće na vest, nego je ljut. A šta to znači? Pa da će da čita 4.500 komentara ispod tog teksta. I ne samo da će da čita, nego će i da komentariše na njih i da refrešuje stranicu. Lupa. Znači, ajde sad patetika, primeni to na kornjaču. Patetika. Ajde na kornjaču primjeni. Kornjača kurvaćetina se koti kod drogirana na sred parka, a deca gledaju. A? Skandalozno. Kornjača kurvaćetina se koti kod drogirana na sred parka, dok je šiptarski turisti hrane mekikama, a mali Pavle prosi za pola kifle i plače gde je moja mama. Da li smo ovo zaslužili kao nacija device Marijom? Mislim da je ovo stvarno previše. Pravilo broj 3. Sad ide. Pravilo broj 3. Ima li sisu? Ko ima li sisu? Kornjača. Dobro, ajde, da, može, ajde, kornjača, već učiš. Ajde, poveži sad ta dva. Kako da povežem kornjaču i sisu? Ajde, ustani, ako ti je lakše. Ajde sad, da čujem. Ajde. Skandalozno, kornjači kurvaćetini kipte sise dok se koti ko drogirana na sred parka, šiptarski turisti i dve sisate cvećarke hrane mekikama, a mali Pavle prosi za pola kifle i pita gde je moja mama i jesmo li ovo kao nacija zaslužili device Mario? Jesmo li ovo kao nacija zaslužili device Mario, ljudi moji? Ljudi moji. Tako je, i šta sad još pali na kraju? Samo još dve stvari, tri stvari. Šta ide sad? Ajde, seti se. Možeš ti to, ajde. Foto, video, sise. Tako je.